Dobar dan i dobrodošli na debatu na temu parlamentarni izbori na Kosovu 2019 koju organizuje Medija centar uz podršku Kosovske fondacije za otvoreno društvo. Naši današnji panelisti su Nenad Rašić, predsjednik Progresivno-demokratske stranke, a ovdje je kao predstavnik koalicije Sloboda, Slobodan Petrović, predsjednik Samostalne liberalne stranke i Aleksandar Jablanović, predsjednik Partije kosovskih Srba. Još jednom dobrodošli. Na ovu debatu je bio pozvan i predsjednik Srpske liste Goran Rakić, međutim, kao što vidite, on se danas nije pojavio. Slali smo poziv, e-mailom nismo dobili odgovor, zvali smo telefonom njegovu savjetnicu koja nam je rekla da će nam javiti oko njegovog učešća, ali nam nije javila ništa, tako da smo ostavili ovu praznu stolicu, možda gospodin Rakić stigne. A do tada ćemo mi krenuti sa debatom. I pre nego što počnemo, samo da napomenem da se ova debata emituje uživo na Facebook stranici Medija centar Čaglavica, ali i to da je koncept ove debate da panelisti za svoje uvodne izlaganje imaju 7 do 8 minuta, nakon čega otvaramo diskusiju gde možete postavljati pitanja. Na Kosovu je juče zvanično počela 10-dnevna predizborna kampanja za vanredne parlamentarne izbore koji će biti održani 6. oktobra. Od srpskih političkih subjekata na izbore učestvuju 3 partije i 1 koalicija. Imate 8 minuta, izvolite, predstavite najvažnije tačke vašeg programa, šta očekujete od ovih izbora i kako ocenjujete početak kampanje i kakvu očekujete do kraja. Gospodine Rašiću, počet ćemo od vas. Izvolite. Hvala puno. Hvala svima, hvala medijima. Vi ste na kraju rekli onu verovatno po meni najbitniju stvar, a to je u kakvoj atmosferi funkcioniše kampanja ili bolje reći u kakvim nenormalnim uslovima mi moramo da radimo za njih nekoliko nedelja. A naime, znate i svi verovatno o događajima koji su vrlo nemili i u jednom neverovatnom nivou pritiska i ucena, čak i na momenti fizičkom nasilju pribegavaju članovi ili ti, da kažem, pojedinci koji se predstavljaju da su aktivisti ili poslati od strane Srpske liste. I ti uslovi, nažalost, ja sam se čak u jednom momentu vrlo naivno ponadao da će možda to trajati jedan određeni vremenski period, pa će to splasnuti ili ta tenzija biti na nekom normalnom nivou, ali to se naravno nije desilo, čak je intenzitet postoje još veći i agresivniji i još brutalniji. Sad ću lično da vam kažem šta me užasnulo juče se desilo jednom od supruzi našeg aktiviste. Naime, ona je bila pozvana na razgovor, ali pre toga je bila pretresena. To je žena u ozbiljnim godinama, nekih 55 godina, ona je bila pretresena detaljno pre nego što je ušla u kancelariju kod svog direktora, da bi od direktora naravno dobila instrukcije već odavno poznate, gde vam radi muž, pa šta radi muž sa Rašićem, pa za koga ćete glasati. Naravno, ugovor joj ističe u oktobru, pa i to je vrlo bitno da znaš da ugovor ti ističe u oktobru, znaš koje su posljedice, možeš zbog toga ostati bez posla. I tako, to je već ustaljena metoda koja se koristi, nije prvi put, nažalost. Ovo je od samog nastajanja te tvorevine 2013. godine, od samog nastajanja kroz sve izborne procese je funkcionisala malte ne istovetno. Znači, to se nastavi i dalje, još brutalnije, još jače, još agresivnije i došlo je, bar meni lično, jedina misao koja me sad nosi, da budem najiskrenije, je da svi od mojih saradnika budu bezbedni. Da se nikom ništa ne desi, da svi budu živi i zdravi, da im se ne desi nešto što bi moglo da bude stvarno loše, a sami izborni rezultati, kad vam to kaže jedan političar, onda možete da zamislite. Sami izborni rezultati su došli u drugi plan, odnosno to je nam nešto sekundarno, jer je prvo za sve nas bezbednost. Kad pričamo o našem planu i programu, pre svega šta smo hteli da mi uradimo, ja ću pojednostaviti to, pošto imamo malo vremena, na 3 osnovna stuba koji smo mi predvideli kao najbitnija. Prvi stub je institucionalno delovanje ili jačanje korpusa Srba unutar institucije Kosova. Na način koji bi ne samo pokrenuo, inicirao dijalog, nego da taj dijalog koji budemo pokrenuli
unutar institucija Kosova imao epilog pomirenja između dva naroda. To je suštinski najbitnija stvar koju, nažalost, ja nisam video zadnjih pogotovo 7 godina da je iko radio na bilo koji način na tome, nego čak suprotno od toga. Otkad je Srpska lista u tom dilu sa ostalim predstavnicima političkih partija, mi imamo totalnu dezintegraciju kosovskih Srba iz kosovskih institucija. Kao jedan od osnova koji ćemo pokrenuti kad se budu završili izbori i kao deo institucija i u parlamentu i u vladi, inicirat ćemo dijalog koji bi bio pokrenut od nas, baš dijalog od strane kosovskih Srba. Jer samo takav dijalog koji može da bude most komunikacije između Beograda i Prištine, samo vođen od strane kosovskih Srba, može da bude relevantan. Svi ovi drugi, a pokazalo se i u zadnjih dana i nedelja i godina naravno, da ne mogu biti adekvatni ili održivi. Zbog toga kosovski Srbi mora da vode, iniciraju i da vode taj dijalog. Druga stvar je ekonomski razvoj koji je u našem, pogotovo u sredinama gde žive Srbi, jednostavno nestao. Ili da bolje kažem, čini se da je vreme stalo. Nažalost, taj mentalitet 90. godina, koji u političkom smislu jeste agresivan, preneo se na ekonomski deo, gde malte ne vidite da kad prolazite kroz mesta gde žive Srbi, da tu jednostavno nema napretka ili nije ga bilo za njih bar 20 godina. Mi ćemo na taj način pokušati da ojačamo lokalne privrednike, bilo da se radi o poljoprivredi, bilo da se radi o privredi, jer to je jedini uspešan način koji možete subvencionisanjem tih već izgrađenih privrednih preduzeća da ojačate i njihove kapacitete, a da ojačate i kapacitete njihovog zapošljavanja. Znači, programi koji će direktno uticati na subvencionisanje i zapošljavanje mladih kroz te sektore. Odredit ćemo kvote, kad bude do toga došlo, koliko je novca potrebno za određen broj radnih mesta i tako će piramidalno od svakog preduzeća praviti jedan prostor gde će mladi ljudi moći ne samo da rade, nego da ostvaruju i one inovativne ideje koje sam siguran da će imati. I treća su posebna naša tema, to su mladi. Mi čak imamo i, napravili smo i strategiju za mlade od nekih 32 tačka, koje će u svakoj od tih meri počeši od sporta, kulture, obrazovanja, edukacije, praktične edukacije, internshipa takozvanog koji bi bio u kombinaciji rađen sa različitim institucijama, sa različitim privrednim preduzećima, mogu da ojača kapacitete mladih. Jer to je jedan od suštinskih problema koji mi svi koji radimo ili radili smo u institucijama znamo, a to je da nema dovoljno ljudskih kapaciteta. Ljudski resursi su kod Srba na izmaku ili bolje reći da ih skoro uopšte i nema. Mi moramo kroz aktivno učešće, aktivno da se edukujemo, aktivno da učimo i praktično da pravimo kvalifikovane ljude. Ovo što je do sad rađeno je bila čista improvizacija. I shodno tome, shodno toj našoj strategiji, mi ćemo u svakoj od srpskih opština ili ako nema dovoljno sredstava, onda u dve opštine praviti bar po jedan centar, takozvani centar za profesionalnu kvalifikaciju i dokvalifikaciju, koji bi imao za cilj ne samo da udružuje Srbe, budu aktivni učesnici unutar tih programa, nego da budu takođe i multietnički. Jedan od posebnih delova naše strategije za mlade je takođe jedna nova ideja koja mislim da će se dopasti svima, koja je takođe takav jedan centar za obuku i dokvalifikaciju, koji će se zvati Kuća srpsko-albanskog prijateljstva. Ona je dizajnirana na način da imate dve grupe učenika koji idu u isti razred, to će biti Srbi i Albanci. U tim centrima će se pričati samo dva jezika, albanski i srpski. Osoblje će biti podeljeno isto po ravnopravnoj meri koliko Albanaca, toliko i Srba. I tako ćemo na jedan vrlo praktičan način i kroz učenje i kroz maltene zajednički rad praviti jedno pomirenje koje će ići u smeru da još jednom potvrdimo da jesmo za suživot ovde na Kosovu. I da naravno možemo da živimo zajedno, samo je politika ta koja uvek pravi, uvek minira i uvek ruši ono što je već stvoreno.
Toliko za početak, vidim da me gledaš nekoliko puta, sam unutar limita, jesam. Hvala puno. Hvala gospodine Rašiću. Gospodine Petrović, vi ste pitanja i za vas. Izvolite. Hvala pre svega na pozivu. Želim da sve vas pozdravim kao i uvažene kolege. Ono što je Rašić na samom početku rekao, što već vi veoma dobro znate, da ova izborna kampanja liči na sve, ali ne na izbornu kampanju. Nažalost, ono što smo mesecima unazad najavljivali, pogotovo u posljednjih nekoliko nedelja i čega smo se pribojavali, to se i ostvarilo i u mnogo većoj mere nego što smo i očekivali. Da bi problem bio veći, ovo smo već imali 2014. godine, odnosno 2017. godine, na poslednjim parlamentarnim izborima i sve ove detalje, sve ove pritiske, pretnje, ucene su i u izveštajima evropskih posmatrača koji su posmatrali izborni proces i koji su nakon toga dali 20 i nešto preporuka, gde jasno stoji ko je i na koji način kome pretio, gde u 100% su bili ljudi iz Srpske liste. Znači, nijedna od tih preporuka nije ispoštovana. Tako da, plašimo se da će i sada da bude tako, da će samo da posmatrači samo da naprave zapisnik šta je bilo i da to pošalju i da će opet biti puj pike ne važi, šta je bilo, bilo je. Ali ja želim u ovoj prilici sada da kažem da, pre svega zbog naših građana koji su, u prvom redu mislim na srpsku zajednicu, koji su preplašeni, koji nisu nikad imali težu situaciju nego što je danas i prosto neverovatno, ali istinito da oni koji bi trebali da ih štite, da ih brane, kod njih imaju najveći problem i pritisak. Mi smo već nekoliko puta javno iznosili činjenice gde se jasno vidi na koji način se vrši pritisak. Ljudi koji su direktno pogođeni tim pretnjama i ne samo pretnjama, nego i realizaciji tih pretnji. Desetina ljudi je ostalo bez posla, stotine ljudi je ostalo bez socijalne pomoći i za sve to imamo konkretne dokaze koje smo predali tužilaštvu, kako audio snimke, kako žive ljude koji su lično dali svoje izjave. Ono što nas zabrinjava jeste nereagovanje i dalje na te događaje, ali želimo da verujemo da će se u tom procesu naći neko ko će imati hrabrosti i ko će pre svega poštovati zakone i poštovati ono za šta imaju mandat. Znači, ja imam ovde desetinu dokaza koje potvrđuju sve ovo što vam kažem. Imamo situaciju gde su ljudi teški bolesnici koji imaju najgore bolesti dobijali otkaze samo zato što su njihovi bliži, pa čak i dalje rođaci na nekoj od lista, u ovom slučaju na listi Samostalne liberalne stranke. Zamislite te ljude koji pre svega imaju još jednu obavezu, onu Hipokratovu zakletvu koju su položili, da pomožu onima kojima je pomoć najpotrebnija. Imate konkretno gospođu Spasić koja radi u Domu zdravlja ovde u Gračanici i ona radi kao spremačica, radi već 30 godina. Uzoran radnik, primeran, ali ima jedan problem što je njen muž deo Samostalne liberalne stranke i njen, ako može da se zove uopšte direktor, je pozvao na razgovor i rekao je ukoliko se on ne povuče i javno u kameru ne kaže da podržava Srpsku listu,
ona će dobiti otkaz. I, nažalost, te njihove pretnje su i ostvarili. Žena je dobila otkaz. U obrazloženju piše da je loš radnik, da ima lošu komunikaciju sa pacijentima, a ono uopšte nema veze sa pacijentima, radi o Bešarajčana. A pritom je bolesnik prve kategorije. Majka 4 dece, ima unučad. Da bi njenom sinu, koji je, znači, dobio stan kao socijalno ugrožena osoba od opštine, ekspresno dobio rešenje, ukoliko se njegov otac ne povuče, da će da mu daju da ga izbace na ulicu. I to rešenje je stiglo od ovih koji, opštine Gračanica, ovi koji daju 108 hektara opštini Kosovo Polje poklanjaju i 2,3 hektara poklanjaju nekim kompanijama koje nemaju veze sa srpskom zajednicom i oni, ti stručnjaci, daju čoveku rešenje da ga izbace danas na ulicu. Imamo tu, kako rekoh, dosta primjera i to je sve predato u tužilaštvu i organima koji treba da se bave time. Mi smo predali ovo i u srpskim institucijama, odnosno sudu u Beogradu, kao i ovde. Ali hoću da kažem samo o kakvim se ljudima radi. Zamislite jedan, ako možda se nazove zdravstveni radnik, lekar, koji, recimo, majci jednoj kandidatkinji koja je na listi Samostalne liberalne stranke daju otkaz samo zato što je ona na listi Samostalne liberalne stranke. Radi se o gospođi Slađani Đokić, odnosno Sandri Đokić, koja je na našoj listi za narodne poslanike. A žena 30 godina radi u zdravstvu i ne postoji čovek, bez razlike na ime i prezime, koji nije imao samo reči hvale za nju. Da bi ovo bilo još žalosnije, ovde smo mi, i želim da iskoristimo ovu priliku da kažem da u obrazovanju, kao i u zdravstvu, ima mnogo više onih časnih i poštenih i doktora i profesora i lekara i medicinskih radnika koji su uplašeni, koji imaju pritisak svih ovih godina od takih koji sebe nazivaju direktorima. I ja sam danas ohrabren tom činjenicom što su neki od lekara stavili svoje ime i prezime i potpis, gde su nam dali papire, gde javno dižu glas protiv terora pojedinaca koji vode te ustanove. Radi se o KBC u Gračanici, ja ću i vama da dam te, kako se zove, dokaze, a mogu samo da vam pročitam jedan, recimo, detalj, gde kaže: nad zaposlenima lekarima u KBC-u Priština Gračanica vrši se konstantni mobing primjenom zloupotrebe službenog položaja od strane rukovodeće strukture KBC-a Priština u Gračanici, načelnika, upravnika, direktora, koji su istovremeno i radnici Medicinskog fakulteta u Kosovskoj Mitrovici i koji ujedno imaju monopol u donošenju svih odluka u KBC-u. Da vam ne čitam, pošto ovde ima toliko navedenih stvari koje oni, između ostalog, što rade i sa ovim ljudima koji ih isteruju. Oni su se potpisali 13 lekara koji su stavili svoj potpis. Oni su to predali, ovo pismo, i Ministarstvu zdravlja, kabinetu ministra u vladi Republike Srbije, gde jasno naglašavaju da njihov radni odnos nije definisan i oni malte ne... Petrović, ja se izvinjam, ali nemamo više. Ma kako nemamo, tamo posle da nemamo. Moramo da pređemo na sledećeg panelistu. Ja imam još 1 minut samo. Još 1 minut imam, ako vama ovo nije važno, onda ne znam kome treba da bude važno. To se radi i o vama i o vašoj deci. Pa kakav program ukoliko imate ovakve lekare? Kakav program treba da? Kako ćeš da promenite?
Pa sad ću da kažem šta ćemo da promenimo. Izvolite. Ako mi date Izvolite mogućnost. još minut. Znači, ovi lekari, oni nemaju definisani radni odnos, kao i većina ljudi koji su tu u zdravstvu i obrazovanju, na taj način ih drže ti okupatori, koji sebe nazivaju direktorima, i drže kao taoce naše lekare, profesore, učitelje. Daju im ugovore na po 3 meseca, 6 meseci, na tako ih uslovljavaju. To treba da znaju svi. A naša zajednica cela to zna, nego je strah veliki. Ono što hrabri nas danas jeste da je 13 lekara svojim imenom i prezimenom javno reklo to. I oni su rekli još mnogo ranije, ali se to nije čulo. Naš program je program opstanka ako se pre svega ostane živ u ovoj izbornoj kampanji. Program je vezan i za zaštitu životne sredine, za obrazovanje, za zdravstvo. Sve je to vezano za opstankom. Koliko imate vi lekare ovake, profesore ovake koji uče ovakvu decu, o kakvom programu mi možemo da pričamo? Ja se izvinjavam što sam možda malo prekoračio vreme, ali imam ovde još mnogo toga što bih vam pokrepio dokazima, ali ispoštovat ću ono što nalaže pravilo i verujem da ćete da imate pitanje, pa ću nastaviti vezano za sve ono što ste mi imali kao pitanje. Hvala gospodine Petroviću. Gospodine Jablanoviću, izvolite. Predstavite najvažnije tačke vašeg programa. Šta očekujete od ovih izbora i kako ocenjujete početak kampanje i kako očekujete do kraja? Pre svega zahvaljujem vam se na pozivu da danas kažemo i ono što mi mislimo. Pre svega moram da, pre nego što krenemo u obrazloženje onoga za što smo pozvani, da kažem da je nedolazak gospodina Gorana Rakića, koji je predsednik Srpske liste, u stvari jedan čin omalovažavanja vas kao predstavnika medija i građana koji imaju pravo da čuju šta političke opcije njima nude. I ovo ovakvo ponašanje, njihovo izbjegavanje direktnog sučeljavanja sa nama političkim protivnicima, mislim da samo govori o strahu i o strahu i nervozi koja se nalazi u Srpskoj listi. Mogu ukratko o našem programu da vam kažem sledeće u par tačaka, pošto za opširnije neko izlaganje neću imati vremena. Pre svega mislim da je prvi i osnovni zadatak naše partije nakon izbora taj da se obračunamo sa kriminalcima i korupcijom u našim redovima, pošto su institucije koje imamo, bilo da su to institucije koje ovde funkcionišu po sistemu Kosova ili po sistemu Srbije, bilo koje od tih dve institucije da su u pitanju, u srpskim sredinama te institucije su jednostavno zarobljene od strane kriminalnih struktura koje na neformalan način i u neformalnim centrima odlučuju o svemu. Od podele socijalne pomoći do zapošljavanja, pa i do uručivanja otkaza u ovakvim trenucima kao što je ovaj predizborna kampanja i na taj način vrše pritisak na nas političke aktere. Mislim dok to pitanje kriminala i korupcije u našim redovima ne budemo rešili, bit će uzaludno da se trudimo oko nekih drugih još komplikovanijih tema za naš narod. Jedna bitna tačka u našem programu, a najbitnija za naš narod, jeste odlazak našeg stanovništva sa prostora Kosova i mi kao razloge za odlazak tog stanovništva vidimo dva razloga su u pitanju. Prvi je ekonomski, a drugi, i on je sve više prisutan u posljednje vreme, moram da priznam, to je bezbednosni jedan aspekt, gde, nažalost, trend je takav da se Srbi sve manje boje Albanaca, a sve više boje pojedinih Srba. I situacija u našim sredinama polako postaje nezdrava za jedan normalan život. To je jedna od tema koje će imati pažnju naše partije, budemo li u prilici da se nakon ovih izbora aktivnije bavimo rešavanjem tih problema. Obrazovanje. Obrazovanje kao bitan aspekt zahteva jedan novi pristup u obrazovanju mladih Srba na Kosovu. Mislim da trebamo da uhvatimo i da probamo da počnemo da pratimo trend kakav imaju Albanci, a to je da se što više mladih ljudi uz našu podršku, kroz institucije, kroz subvencije na taj način šalju na prestižne koledže na zapadu kako bi stekli tamo vrhunsko obrazovanje, a ne poput obrazovanja
koje se svodi na kupljene diplome i na, ne kažem da su sve diplome kupljene, ima mnogo pametne, inteligentne dece u našem narodu, ali mislim da se po vrhunsko obrazovanje, nažalost, mora ići van Kosova i mi ćemo se boriti da mladim ljudima pružimo priliku za to. Moram da se dotaknem i teme zdravstva koja za nas predstavlja jako jedan bitan aspekt života Srba na Kosovu i njihovog opstanka. Mi se u bolnicama koje liče na ruševine i rađamo i u takvim bolnicama i umiremo. Razlog za to je što se direktori tih bolnica uglavnom bave politikom, a ponajmanje se bave pacijentima i stanjem u bolnicama koje vode. To mora da se promeni. Na tu promenu ne možemo da čekamo iz Beograda, ne možemo da čekamo na Ministarstvo zdravlja Republike Srbije. 20 godina je prošlo. Evo vi vidite ovde u Čaglavici, Lapljem selu, gde se narod leči, u kontejnerima. Pa vi dovedete bolesnog čoveka koji je doživeo moždani udar, stavite ga u kontejner gde je 40 stepeni preko leta temperatura. To su uslovi u kojima mi Srbi ovde živimo. Za te nam uslove nije kriv niko sa strane, krivi smo mi sami i mi sami to moramo da promenimo i to će biti jedan od bitnih zadataka naše partije. I na kraju, ali ne i na poslednjem mestu svakako, moramo da se dotaknemo kao partija i kao politički predstavnici Srba jedne bitne teme. To je tema dijaloga. Tema dijaloga Beograda i Prištine, koji, kako mediji u poslednje vreme kažu, da je zamrznut. I ako imate osliće koji vode dijalog, morate da očekujete da je dijalog zamrznut. Ali mi ćemo taj dijalog odmrznuti, jer se on tiče pre svega nas. Mi vidimo i svesni smo i podržavamo interese koje Beograd ima ovde na Kosovu i koje želi da ostvari kroz taj dijalog. Ali nećemo zbog toga prihvatiti da naše ciljeve i naše interese ostavimo po strani. Tema kakva je razgraničenje za nas je neprihvatljiva, jer mi nemamo od koga da se razgraničavamo. Ono što očekujemo od izbora, očekujemo dobar rezultat za partiju kosovskih Srba, nadam se i dobar rezultat za partije mojih sagovornika danas. Svi smo mi zaslužili i trudimo se da predstavljamo naš narod na najbolji mogući način, onako kako to i treba, bez uplitanja sa strane. A kako ocenjujemo početak kampanje? Početak kampanje ocenjujemo isto onako loše kao i 2017. godine. Kampanja je agresivna, često sa kriminalnim metodama koje sprovode naše kolege iz Srpske liste koji danas nisu udostojili ni nas ni vas da budu ovde sa nama. Čekamo reakcije policije i tužilaštva na sve one pretnje, ucene i nepravilnosti koje smo do sada primetili i uspeli da evidentiramo, a pretnje i otkazi su nešto što za nas nije novo. I 2017. iz partije kosovskih Srba preko 50 ljudi je što prebačeno sa jednog radnog mesta na drugo, po 50, 60, 70 km dalje od svog mesta gde žive, što otkazima sa posla. Sada je trend da ljudima mimo zakona obustavljaju isplatu normalno zarađenih mesečnih primanja. I jedan novi metod pritisaka se sada u ovoj kampanji primenjuje. On je posebno evidentan na severu, a tiče se pritiska koji aktivisti i funkcioneri Srpske liste sprovode prema članovima biračkih odbora i od njih u neformalnim razgovorima traže da se 6. oktobra na dan parlamentarnih izbora krši odluka Centralne izborne komisije Kosova i Ustavnog suda Kosova i da se i pored te dve odluke dozvoli Srbima da glasaju sa srpskim dokumentima. Da li se nama odluka Centralne izborne komisije da se ukinu srpska dokumenta sviđa ili ne? Mi smo u medijima svoj stav već pre ovog današnjeg dana to izneli i naš stav je po tom pitanju jasan. Ali ako je odluka već doneta, ako je takva i kao takva potvrđena, onda ne vidimo prostor, a ne razumemo ni slobodu Srpske liste da prete ljudima da se ta odluka na dan izbora krši. I na kraju moram da dodam da u ovoj kampanji imamo prilično dobru saradnju sa većinom medija, kako sa albanskim, tako i sa srpskim,
izuzev sa televizijom Most iz Zvečana, sa kojom nemamo apsolutno nikakvu saradnju. Oni nam čak šta više nisu odgovorili ni na mejlove koje smo im uputili sa zvaničnog partijskog sajta da nas obaveste o slobodnim terminima za gostovanje naših predstavnika u toj televiziji. I moram da vam kažem da su nam 2017. kada su nas i udostojili odgovora, ponudili sve slobodne termine od 12 u ponoć do 5 ujutru. Mi ne vodimo kampanju sa vampirima, naši glasači nisu glasači sa grobalja, mrtvi ljudi, kakve to Srpska lista voli da angažuje na dan izbora. Mi radimo sa živim ljudima i mi televiziju Most doživljavamo kao jednu neprijateljsku televiziju koja je tu sa namerom da obmane i slaže srpski narod, a ne da ga informiše o tome komu i šta nudi. Hvala. Hvala gospodine Jablanoviću, zahvaljujem se panelistima. Kolege, izvolite, imate li pitanja za naše paneliste? Ja imam pitanje, gospodin Jablanović je rekao oko razgraničenja da je protiv toga, ali htio bih da čujem i vaš stav, gospodine Rašiću, gospodine Petroviću, a i Jablanović da objasni zašto. Dakle, stav vaš o toj ideji predsjednika Srbije o razgraničenju između Srba i Albanaca i korekciji granica, što je ideja predsjednika Kosova. Dakle, da li je to za vas prihvatljivo i zašto jeste, zašto nije? I samo još jedno pitanje, nakon izbora, ako postanete poslanici, da li ćete biti otvoreni za bilo kakvu saradnju sa Beogradom, s obzirom da znamo kakva je sad situacija, da Beograd podržava samo jednu srpsku listu vašeg političkog protivnika, ali da li ćete posle izbora biti otvoreni za tu saradnju, odnosno za koji vid saradnje? Hvala, Budimire. Pre svega stav koji sam više puta i pomenuo bio u vezi takozvanog razgraničenja, podjela ili šta li već kako god da nazivaju dva predsjednika. Ja sam apsolutno siguran da to ni na koji način ne utiče pozitivno na Srbe, bilo da je to samo kao ideja koju oni predstavljaju, bilo da ne daj Bože dođe do njihove realizacije, jer sve što bi značilo bilo kakvo prekrajanje granica, značilo bi automatski egzodus za kosovske Srbe. I znate i sami da već duže vremena živimo pod tim konstantnim tim pritiskom da se nešto treba navodno desiti, pa odugovlače, pa se pravi vakum tu u svemu tome i sad je došlo baš do onog nivoa da ljudi jednostavno što zbog tih političkih tenzija, što zbog ekonomskih uslova, nalaze sebi negde drugde mesto za život. Bilo koja korekcija granica bi apsolutno promenila sve naše planove ili sve planove naših sugrađana da ovde nastave da žive i rade, prema tome stvorila bi egzodus, a egzodus naravno ni na koji način ne bi išao u prilog i nama, a i našim sugrađanima. Prema tome, decidno smo protiv bilo kakvog menjanja granica. Što se tiče komunikacije sa Beogradom, pa vidite, u svakom smislu uvek, nikad, ni ja, a ne sećam se da je iko iz našeg okruženja rekao da nismo spremni da saslušamo ili da poslušamo Beograd. Ali na način gde je to na nivou uvažavanja svog sagovornika i svog partnera. Ne na način gde se ljudi koriste kao mehanizmi za često, odnosno najčešće, vrlo ličnu dobit pojedinaca. Jer ono što smo sad videli, za njih pogotovo 5-6 godina, da ima tamo nekih predstavnika, ima tamo nekih ministara, a ja ni jedan projekat, program ili aktivnost nisam vidio na terenu. Znači, takvi nam ne trebaju. Ako treba takvi da budemo, pričamo svoje ime, da takav predstavnik Srba budem po želji Beograda, onda takva neka saradnja ne dolazi u obzir. Ukoliko žele da na ravnopravnim osnovama da razgovaramo, ali da slušaju inicijative i predloge koje dolaze sa naše strane, onda je i to logična stvar. Ne može niko znati probleme Srba od nas samih. Ne može Marko Đurić da zna šta je najbolje za Gračanicu, Ranilug ili Partiš ili bilo gde drugde. To što rade on je improvizacija. Mi se bavimo ozbiljno i odgovorno politikom.
Hvala na tom pitanju, mada ja mislim da je naš stav već među prvima bio jasan, koji se nije promenio. Svaka vrsta podele po etničkom principu je nešto što je najblaže rečeno katastrofa, pogotovo za Srbe koji žive južno od reke Ibar, a za one koji ne znaju, nažalost, veliki broj naših sunarodnika u Srbiji ne zna da 2/3 Srba živi južno od reke Ibar, a 1/3 na severu. Ono što je isto kao stav poznat, da i naša Srpska pravoslavna crkva deli to mišljenje i ja sam potpuno siguran da 99,9% naših ljudi koji žive južno od reke Ibar dele naše mišljenje. Kad kažem 99,9, onaj 0,9%, to su ovih 10-15 kriminalaca iz Srpske liste koji terorišu sopstveni narod zarad svojih ličnih interesa. Što se tiče ovog vašeg drugog pitanja vezano za saradnju sa Beogradom, s obzirom da sam ja predsednik ovde stranke koja je najstarija srpska stranka ovde na Kosovu, u jednom periodu smo bili zajedno sa gospodinom Rašićem, tako da od prvog dana našeg osnivanja do današnjeg dana nikad niti smo radili protiv države Srbije, protiv srpskog naroda, naprotiv, nismo želeli da budemo poslušnici režima, ne države, jer ovo je jedna politička opcija koja je danas, sutra možda nije i neće biti. Znači, mi ne želimo da zbog nečih hirava ili zbog ličnih interesa i privilegije dovedemo u pitanje opstanka našeg naroda koji ovde na Kosovu, još jednom naglašavam, jako teško živi. A potvrdu da smo mi zajedno sa našim članovima i simpatizerima dobili od same Vlade Republike Srbije pre 3 godine, gde se Marko Đurić kao direktor kancelarije, tada je bio kao i danas, ja sam vam to već dao, uvaženi mediji, napisao pismo koje je uzvodečeno sve tačno što je napisao. Sve tačno je on to lepo napisao, da bi recimo nakon juče, kada dođu izbori, kada je kampanja, mi postajemo odjedanput državni neprijatelji broj 1, postajemo izdajnici, ne znam ja šta sve nisam mogu da čujem o sebi o njima, a da bude ironija veća, najveći glasnogovornici su upravo oni koji su nekad bili u našim redovima. Ko čini Srpsku listu? Sve sam Preletačević do Preletačevića. Najviše i samostalno liberalne stranke. Zatim Rašić je tu, zatim Jablanović, Oliver Ivanović. Pogledajte Srpsku listu, vidite ko je u Srpskoj listi. Ko je izvorni član Srpske liste tu? Možda 1 ili 2. Nažalost, danas su drugi trendovi, neki od njih su toliko zastranili da više ne znaju ni šta pričaju i šta govore, iznose bezbroj laži. Ja sam njima dao ponudu da rešimo ovu izbornu kampanju u 5 minuta. Ja sam im dao ponudu. Sve to što su rekli za mene i za stranku koju vodim, ukoliko je 1% toga tačno, mi se povlačimo u izbornog procesa. I oni sami znaju da to nije tačno. Želim da vas podsjetim da je taka kampanja vođena na prošlim i lokalnim izborima prema Oliveru Ivanoviću. Upravo taj most koga je pomenuo Jablanović, Pink i te druge te televizije i ti mediji koji izveštavaju sa sastanka koji uopšte nije se ni desio, prave kampanju linča i onda nakon toga dolaze likvidacije. Želim da i u ovoj prilici kažem da apsolutno nemam straha lično, ali imam zebnje za moje saradnike, moje prijatelje, moj narod koji je uplašen i okupiran od 15-20 kriminalaca koji se vrte sve ove godine ovde. I odgovorno tvrdim zarad njihovih ličnih interesa, ličnih pozicija,
su njima najveći prioritet i jedini prioritet i zbog tih njihovih fotelja naš narod živi u ovakvim uslovima, u sve manje i manjem broju. Ako je jedna od njihovih aktivnosti, ako je uspešna i ako imaju jedan jedini rezultat, ja, a verujem i moje kolege, ne bi se ni bavili izbornom kampanjom, ne bi ni učestvovali na izborima. Otkako je Srpska lista uzela kormilo, nas ima sve manje, sve smo uplašeniji i podaniji. Nažalost, danas je trend neki od tih koji su tobož neki predstavnici srpske zajednice, više na Kopaoniku nego ovde. I da im nije tamo sedište, malo njih bi videlo Kopaonik. Ako je nešto dobro u tome, eto, napravili su jedan dobar gest da neko od njih može da vidi nešto van Kosova. Gospodin Jablanović, izvolite. Pre svega, na vaše prvo pitanje o razgraničenju mogu da kažem da ništa ne garantuje da bi to razgraničenje prošlo na jedan miran način. Pošto svi mi znamo koje vrste je sukob između nas i Albanaca i čemu je taj sukob doveo 1998. i 1999. godine. Jedna podela veštačka i lažna koja je kroz medije od 2010. godine nametnuta da se Srbi na Kosovu dele na one severno i južno od Ibra, za nas nije ništa novo. Ali je takva podela, kada Beograd o njoj priča, za nas neprihvatljiva. Ne postoje Srbi južno i severno od Ibra. Postoji srpski narod na Kosovu koji ima određene probleme koje može da reši sam uz pomoć Beograda i Prištine. I tu treba da razgraničimo svako dalje pitanje i temu razgraničenja. Meni je tazbina u Štrpcu i kao političar, ako budem u prilici da budem u nekoj delegaciji, na nekom razgovoru, oko toga gde će da bude brdo koje će da nas razgraniči, ja takvo brdo od Kopaonika do Šar-planine ne vidim. Zašto mi da se razgraničavamo? Zato što je neko to obećao? Jer to politika države Srbije? Nije. Da li je predsednik Republike Srbije država? Nije. On je samo pojedinac koji u ovom trenutku obavlja tu dužnost. Sebi je dao neka velika prava koja Ustav ne poznaje, pošto ja sam pravnik i ne znam previše dobro, izvinjavam se, ne znam previše dobro Ustav, ali znam da predsednik nema apsolutno nikakvo ovlašćenje da razgovara o promeni granica ni sa kime. A posebno nema pravo da tu temu forsira u medijima i na taj način uzbunjuje javnost, kako ovde na Kosovu, tako i u centralnoj Srbiji. Što se tiče drugog pitanja, saradnja sa Beogradom ako budemo u parlamentu. Skoro da je izvesno da ćemo biti u parlamentu, po raspoloženju građana na terenu, a saradnju sa Beogradom mi nijednog trenutka nismo odbacili. Beograd je taj koji je đonom ovde sebi na Kosovu mnoga vrata zatvorio. Šta je razlog te takve politike Beograda? Ja mogu da nazirem, ne mogu sigurno da tvrdim, ali bez jasnog izvinjenja za sve što nam je u prethodnom periodu taj isti Beograd uradio i bez javnog i jasnog povlačenja svih optužbi koje je na naš račun izneo. Od te da mi nismo Srbi, do te da smo strani plaćenici i izdajnici svog naroda, ja, barem kao čovek, preko tih uvreda ne mogu da pređem, jer koliko god da znam da su te uvrede lažne, a jesu lažne, mene one svakako kao čoveka pogađaju, jer takvu vrstu rečnika i uvreda nisam očekivao od našeg Beograda. Ono što mogu za vas da kažem, to je da mi kao partija kosovskih Srba ne odbacujemo saradnju sa Beogradom,
niti se od takve saradnje ograđujemo, ali se ograđujemo od saradnje na način da sarađujemo sa svakom političkom partijom koja je u određenom trenutku na vlasti u Srbiji. To za nas nije prihvatljivo. Očekujemo da u narednom periodu Beograd usvoji jednu državnu, nacionalnu politiku prema Kosovu, da tu politiku verifikuje Skupština Srbije i da onda mi vidimo koja je naša uloga u toj politici. Očekujemo da nam Beograd vrati naša ustavna prava kakva po Ustavu Srbije imamo, da i mi dobijemo bezvizne pasoše kao svi drugi građani Republike Srbije i na kraju, pre nego što mi svoja vrata za saradnju otvorimo, Beograd će morati da stavi tačku na neke nemile događaje iz prethodnog perioda, kada su neki ljudi ovde na terenu kršili zakon, pretili i ucenjivali u ime tog istog Beograda. Za nas je neprihvatljivo da preko tih pretnji i ucena pređemo i mi ćemo pre bilo koje saradnje tražiti da se ono što je u našoj neposrednoj prošlosti unazad 2-3 godine bilo, razreši na sudski i zakonit način. Da li imamo još neko pitanje za naše paneliste? Za gospodina Rašića, vi ste na početku odmah rekli da se pretilo supruzi aktiviste vaše stranke, odnosno koalicije, i da je na razgovor pozvao direktora. Da li možete da nam kažete o kome se radi ili bar ko je taj direktor koji je pretio, ako ne smete da odate ime žene? I za svu trojicu, Aljbin Kurti je danas ili juče, ali svakako na početku izborne kampanje, rekao ukoliko on bude u mogućnosti da formira vladu, da će odmah razgovarati sa lokalnim Srbima. Zanima me da li sebe vidite u vladi Aljbina Kurtija? To je za sve. Da, prva stvar, neću da kažem naravno ime gospođe, jer ne bi bilo pre svega lepo prema njoj, naravno. Zaštitit ću njen identitet, a direktor, taj koji je to uradio, to je neki Aleksandar Saško Popović. To je taj koji je, sad degutantno ne bih ovako pričao o tome, jer kad ste već pomenuli, to je jedan od aktivista, da kažem, aktivista koji to rade. Najtragičnije to, znači šta je, da kažem samo moj utisak jedan, pa najtragičnije je to što baš te kosovske institucije, odnosno direktor iz kosovske opštine može da radi tako nešto. Najtragičnije je što oni koji sad direktno ovim treba da budu najpodležniji zakonu ili odgovornosti, oni upravo rade to. Ali to je jedan poseban proces, pomenuo sam njegov ime pošto ste pitali, ali to je jedan poseban proces koji vodimo, pa nadam se da će vrlo brzo biti on informisan o tome. Druga stvar, čuo sam delimično, pošto stvarno nisam imao vremena da pratim šta kandidati svi za premijera kažu, ali ja moram da kažem da svakako vidim sebe kao jednog odgovornog čoveka koji je ovde već 14 godina bavi se politikom i ja sam uvijek bio na raspolaganju svim građanima, ja imam isti broj telefona već 15 godina, na svaki poziv se javljam i eto, da kažemo da na jedan način time želim da pokažem svoju odgovornost prema građanima, svoju profesionalnost u institucijama, a i takođe otvorenost prema svim ovim zahtevima i inicijativama koji iznad svega imaju u interesu prava lokalnih Srba. Iskreno smatram da je najveći problem i nastao baš kad su neki drugi, nazovimo neki drugi predstavnici nekih drugih organizacija, pokušavali da umesto nas odlučuju. A malo sam pre i pomenuo ko je to radio. Jer ne može niko bolje da zna od nas samih šta nam treba. I još jednom ponavljam, proces dijaloga i pomirenja moramo da vodimo mi. Da bi on bio relevantan. Da bi on bio uspešan. Jer ako dve strane progovaraju o nama, a nema nas, pa podrazumeva se da neće biti kvalitetno i neće biti održivo. Znači, u tome je suština. To je pregovor na najnižem nivou ili ti kroz
najniže strukture građana i institucija gde se prave najjače i najbolje veze. Te veze ostaju zauvek. To je nama potrebno. Hvala. Pre nego što nastavimo, molim vas samo da ograničite svoje odgovore, jer imamo pitanja na minut, imamo pitanja, ali nemamo mnogo vremena. Niste baš. Mislim, niste jasno rekli hoćete li, da li biste bili spremni da budete u vladi Aljbina Kurtija. Kažite da ili ne. Hvala na pitanju. Ono što je potpuno jasno da se mi kandidujemo za mesta koje su zagarantovane za srpsku zajednicu i apsolutno mene interesuje ko će biti primjer. Ja sam tamo predsednik svoje zajednice i borit ću se koliko god mogu i kako god umem i znam. A potvrda da ću da ja i još kogod bude zajedno iz moje stranke na tom polju su i rezultati koje smo dali u poslednjih 6 godina. Stvari, prvih 6 godina vladavine u dve vlade koje su formirane. Znači, tu nije pitanje da li vi imate mogućnost da birate ko će da bude primjer ili nemate. A što se tiče dijaloga, da je to proces koji je trajan i ukoliko nema dijaloga neće imati ni rešenja. I to je više nego prirodno da imaju prvo dijalog sa svojim građanima koji su tu. Nažalost, to je trebalo mnogo ranije da bude. Do ovoga ne bi došlo. I kad nemamo dijaloga imamo ovu družinu pere kvržice koja se zove Srpska lista. Pre svega, naš narod ima jednu dobru izreku, prvo skoči pa reci hop. Da li će Aljbin Kurti biti premijer, o tome će pre svega odlučiti Albanci. Mi kao Srbi nećemo imati tu odlučujuću i završnu reč. Naš zadatak je da budemo glas našeg naroda u parlamentu pre svega. Da li ćemo biti u vladi s Aljbinom Kurtijem? Mogu otvoreno da vam kažem da Partija kosovskih Srba nikada nije, niti sada podržava politiku samoopredeljenja. Za nas je njihova politika neprihvatljiva, posebno onaj segment koji se bazira na stvaranju velike Albanije. I to mogu otvoreno i javno da kažem. Ali, bude li Aljbin Kurti u situaciji da formira vladu, prvo ćemo morati da sačekamo da vidimo šta će biti plan i program te vlade koju bi on eventualno formirao i bude li nam taj plan i program odgovarao, neće biti problem da se takva vlada od naše strane podrži. Ali vlada sa novim planom i programom, a ne sa programom samoopredeljenja. Jer izvesno je da samoopredeljenje niti bilo koja druga partija neće sami moći da naprave vladu i da će ona biti stvar i rezultat kompromisa. Mi smo ljudi spremni za kompromis, ali ne poput Srpske liste kompromis po svaku cenu. Oni su meni kačili sliku Ramuša Haradinaja oko vrata, a u isto to vreme dok su meni takvu sliku kačili, oni su sa njim pravili koaliciju. A za to su optuživali i mene, i gospodina Petrovića, i Rašića, sve nas. Tako da treba biti ponekad iskren. Što kaže moj prethodnik Slobodan Petrović, ne možemo mi baš da biramo ko će da bude premijer sa albanske strane, ali možemo da biramo da li ćemo u takvoj vladi biti ili ne. Ostaje da se vidi kakav će plan i program eventualno takva vlada imati. Da li imamo još neko pitanje? Pozdrav. Ja sam Kuštrim iz televizije N1. Pozdrav, ja sam Kuštrim iz televizije N1 u Beogradu. Imam pitanje. Svaki puta kad bude izbori na Kosovu, postotak učešća na izborima je veoma mala. Oni koji manje glasaju su Albanci u ovom slučaju. Da li mislite vi kao tri stranke srpske zajednice na Kosovu da zahtevate, da tražite glasi od Albanaca na način da se smanji taj postotak liste srpske, s obzirom da ste i ovde u ovom susretu i govorite da ideja srpskog naroda na Kosovu je da ima više izbora nego jedna stranka, znači da više stranaka bude. Hvala na pitanju.
Da. Da. Kratak odgovor na vaše pitanje je da. Ja ću sutra, kao deo tog procesa, u cilju pokretanja i dijaloga i tolerancije i pomirenja koje sam malo prepomenuo, u maniru jednog kosovskog Srbina koji je tolerantan, razuman i zna šta je zajednički život sa Albancima, zna šta je jedan pravi vid i komunikacije i razumevanja među narodima. Ja ću sutra verovatno snimati 2 videoklipa ili kako ih zovu već ovi IT stručnjaci od minut i po tih priloga, koji će biti na autentičnim lokacijama u Prištini i negde van Prištine. Smatram da je to, ja sam puno pričao od samog početka o pregovorima, o dijalogu, o poverenju i o pomirenju. Mi, političari, moramo da budemo primer pokazivanja volje za pomirenje. Prema tome, apropo ovome što sam rekao, ja ću sutra, evo sad ovo je prvi put da to kažem, sutra na određenim lokacijama u Prištini snimiti neki spot. Neću da pevam, jer kad bih pevao, ko zna šta bi bilo, ali ću pokušati da na jedan odgovoran i pristojan način pošaljem nekoliko poruka našim sugrađanima, Albancima, koji, ja mislim, da dobro razumu naš položaj i siguran sam da na jedan određeni način imaju simpatije prema svima nama. Prema svima nama koji imamo ovakvu, moram da kažem, proživljavamo ovu novu, modernu srpsku Golgotu. Hvala. Još jedno vas molim samo da ograničite svoje izlaganje na minut, imamo još... Ako sam dobro razumeo pitanje, da li ćemo tražiti glas od Albanaca da se smanji uticaj Srpske liste? Ne. Mi ćemo uticaj Srpske liste smanjiti sami glasovima Srba. Da li će neko drugi nas da glasa? Ja to stvarno ne znam. Lično kao čovek ne očekujem takve glasove, a ne mogu da ih tražim zato što glasove Albanaca već traže njihovi predstavnici. Imate preko 19 albanskih partija koje se nadmeću za te glasove na ovim izborima. Od onoga što ja na izborima očekujem, to je da svoju budućnost odrede Srbi. Ukoliko nama glasove budu davali Albanci, onda mi nećemo moći da odredimo budućnost Srbima onako kako je to po našoj meri. Mislim da je to nerealno očekivati. Pa u svakom slučaju mi smo kandidati Srpske zajednice na ovim izborima kao i svim prethodnim i postoje zagarantovana mesta i u parlamentu i u vladi na toj osnovi. I ja kao čovjek i kao predsjednik, još jednom kažem, najstarije stranke koja okuplja Srpsku zajednicu, bili bi sigurno privilegovani ukoliko bi i druge zajednice, pogotovo one najveće, dali glas za to što radimo. Apsolutno naši programi su transparentni i ono što je stub naše stranke da mi u prvom redu gledamo i poštujemo čoveka. I to je naše najveće blago koje imamo. Znači mi ne delimo ljude po imenu i prezimenu. I želimo da svi naši ljudi, građani koji žive ovde, žive bolje. Ali još jednom kažem da ono što je naša uloga u ovom procesu jeste da budemo predstavnici Srpske zajednice, bit ćemo jako počastvovani ukoliko budemo predstavnici drugih zajednica, a imamo u ovoj 14. godišnjoj aktivnosti koje smo imali puno zajednica i puno drugih ljudi koji su kroz razne projekte vidjeli poverenje i interes u sve to što smo radili. Znači, nama je jako važno da imamo što veći broj ljudi koji pre svega u nama vide zaštitu i u nama vide poverljivu političku opciju. Pošto imamo malo vremena i potvrda tome jeste upravo i ohrabrenje što su i ovi lekari koji su najvrednije nešto što ima svaka zajednica, imenom i prezimenom dali svoj potpis za podršku, odnosno dali
za poverenje koje je više nego važno za mene lično, za stranku koju vodim i za sve naše građane. Hvala. Fitim Goši, novinar iz Koaditore. Još je pitanje u vezi dijaloga. Rašić, vi ste rekli da ćete instalirati dijalog sa srpskom zajednicom i institucijama. Da li će rješenje biti u sklopu ustavnog i zakonskog rješenja Kosova ili drugo rješenje? I konkretno, ako ste nam mogli reći koje će to biti rješenje, da li je to asocijacije opština sa srpskom većinom ili kako će se formirati ta asocijacija kada imamo odluku prosudu u stvari Ustavnog suda Kosova, što kaže da je to suprotno Ustavu, i za Jablanovića da je protiv ideje menjanja granice i vi nemate s kime da postavljate granice i da li još uvijek smatrate Kosovo kao deo teritorija Srbije? Još jedno pitanje, gospođa. Za svu trojicu, zašto građani treba da glasaju za vas, a ne za vaše političke protivnike i koliko mandata očekujete? Da. Izvolite, gospodine Rašiću. Molim vas da ograničite. Stalno od mene krećeš, hvala puno. Pitanje imaš u... Da, hvala puno, hvala prepitje. Insistirat ćemo na tom dijalogu koji smo rekli malo pre i na tom pomirenju. Mi smo čak i izradili našim kapacitetima jednu deklaraciju o pomirenju. Nije nešto što je sad to izašlo na vidlo, postoji još od ranije postoji ta ideja da se mora krenuti sa nečim ozbiljnijem ili opipljivijem i u ovom slučaju mislim da je jedini pravi način, što nažalost ne vidim od aktivnih učesnika u pregovorima, pogotovo dva predsjednika, ne vidim ni želju, ni inicijativu za bilo kakvo pomirenje. Apropo tome, podsjeću vas da je predsjednik Tači još pre 3,5-4 godine, ja mislim, da mu je neko tu ideju predložio, on je to tobož prihvatio i 4 godina kasnije nije se još mrdnulo sa pozicije takozvanog pripremnog tima. Što znači da ne postoji volja ili bolje reći da pregovarači, dva predsjednika, u ovom slučaju nisu adekvatni ni da pokreću, a nisu ni voljni da bilo šta postižu tim pokretanjem dijaloga za pomirenje. U našem slučaju mi smatramo da treba biti prva stvar da budu ti standardi koje mi nažalost nemamo. Da nema promjene granica ne znači automatizmom pravljanje trećeg nivoa vlasti, jer ta tema nije uopšte bila obrađena kao što je trebalo. Samo se je pričalo o zajednici srpskih opština i ona je u tom periodu od 1,5 godina, ta ideja, toliko bila diskreditovana, da nije čak ni ušao u neku fazu razrade. Kad pričamo o zajednici srpskih opština, to ima toliko elemenata drugih koji bi mogli da budu ne samo u pravnom smislu, jer tako vi vidite, nego mogu biti i u ekonomskom, mogu biti i u sportskom, kulturološkom, i u bilo širim elementima koji bi mogli da budu razvijeni unutar samo Kosova. Ali, pošto nije se pomakao sa tačke samo verbalne ideje o zajednici srpskih opština i umeđu vremenu totalno diskreditovana sama ta ideja, mi smo ovde gde jesmo. Znači, postoji model koji u ovom slučaju ne bi značio treći nivo vlasti, jer u ovom momentu ja ne vidim prostor za stvaranje trećeg nivoa vlasti u sistemu na Kosovu, ali ima prostora da kao ideja zaživi na više sektora koje, opet kažem, ne bi značila treći nivo vlasti. Gospodine Rašiću, nemamo više vremena. Gospodine Petrović, izvolite. Da, izvolite. Pre svega, zahvaljujem se na pitanju. Odgovorit ću vam na oba dela pitanja i ako smatram ovo drugi deo malo provokativnim sa vaše strane, nema problema, imam i za to vaše pitanje odgovor. Da li sam protiv menjanja granica? Svakako da jesam. Znate zašto? Zato što ako pogledam od mesta gde živim, a živim u Leposeću, ako pogledam malo severno ili malo južno, po priči koja se u javnosti širila poslednjih godinu dana,
negde bi ta promjena granica tu trebala da bude. Ja sam uvek protiv toga da neko menja moje granice, da neko menja moje dvorište, moju među, bez da mene pita. To pravo ne dajemo ni Beogradu, ni Prištini, posebno zato što nas to uvlači u jedan potencijalno opasan sukob za budući period. Za nas, Srbe i Albance, možda i poguban. Pitali ste me da li Kosovo smatram teritorijom Srbije. I odgovorit ću vam na to pitanje bez da izbegavam uz bilo koje opravdanje. Kosovo smatram svojom teritorijom. Ja sam ovde rođen davne 80. godine u Republici Srbiji, u Kosovskoj Mitrovici. 99. godine mi smo na Kosovu imali rat i sukob između naša dva naroda. Nažalost, to je bio jedan poguban period za oba naroda i od 99. godine ovde na Kosovu su uspostavljene institucije, jedan novi ustavni sistem, sponzorisan od nekih od najmoćnijih država sveta, i ja i dalje živim na Kosovu. I dalje smatram da sam Srbin sa Kosova i kao što sam tada do 99. godine živeo, radio i poštovao institucije Republike Srbije, ja se i danas trudim da iste te institucije poštujem, ali isto radim i trudim se da kroz taj rad doprinesem i sebi i svom narodu i kroz institucije Kosova i smatram i da u institucijama Kosova ima mesta za Srbe i da nam Ustav Kosova takođe daje neka velika prava po koja mi moramo da odemo u parlament i da ih uzmemo, jer ovi oslići iz srpske liste neće da nam ih donesu. Možda niste u potpunosti zadovoljni odgovorom na vaše pitanje, ali ja se nadam da sam vam barem donekle dao odgovor. Na drugo. Zašto građani treba da glasuju? I koliko mandata očekujete? Pre svega želim da kažem jasno i glasno da ovo što se dešava sad u ovoj izbornoj kampanji je nešto što je sve samo ne izborna demokratska kampanja. Ali to je pokazatelj da je Srpska lista u panici, da su oni svesni činjenice da nemaju podršku pre svega srpske zajednice, svesni su činjenice da se naš narod iz dana u dan ohrabruje i koristimo ovu priliku da pošaljem poruku svim građanima koji imaju pravo glasa, da glasaju za Samostalnu liberalnu stranku, broj 121, taj broj je nešto što će biti njihova zaštita i u parlamentu ili ako budemo u vladi. Garant da ćemo biti dosledni svega onoga što kažemo jesu naši rezultati kojima smo godinama unazad stvarali. Sve ono što smo mi izradili za 6 godina, oni ne mogu za 6 godina da okreče. I to su činjenice koje su vidljive golim okom. I pored svih ovih pretnji, pored svih ovih pritisaka, pored svega ovoga cirkusa koji oni rade, ja sam potpuno siguran da oni to rade iz straha, iz znanja da nemaju ni blizu onoga što zovu podrške u narodu. I ja sam potpuno siguran da ćemo na ovim izborima kao stranka, kao Samostalna liberalna stranka, imati bolje rezultate nego što će imati Srpska lista. 4. Dobro, da se podelimo, ja 4, Aca. Da, uz ono što je naravno gospodin Petrović već je rekao, da se ne ponavljam, jesu teške izborne okolnosti, vjerojatno će biti još teže, nažalost, za narednih dana, ali postoji nešto što čini mi se da se to neko dostojanstvo kod Srba, kod našeg naroda opet vraća. Bez obzira kako to deluje beznadežno u nekim momentima kad morate, pa reći ćemo ovako, znate koliko je teško preuzeti odgovornost za nekog, ono što, recimo, znam da i gospodin Petrović i Jablanović imaju takve probleme, kad nekog zbog vašeg delovanja nekog kazne. Jer znate, pa da je meni lično, nikad se ne bi toliko opterećivao. Kad je neko drugi u pitanju, to vam je kao toliki teret, zato što iz tog poštovanja ili ti inicijative koja je toliko normalna, demokratska i prirodna, toliko
u podršci naroda, za podršku naroda, a vi dobijate da neko bude maltene slomljen čovek ili cijela porodica, daleko bilo, bude kažnjena zbog toga. Hoću da vam kažem da zapamtimo da u našem narodu bilo je teških momenta, ali baš kad je ono najteže, baš kad se čini da je beznadežno, uvek nađemo u sebi snage da promenimo nešto. Ja mislim da je Srbi sad u ovom momentu, a čak to znaju i naši oponenti, da su zbog stalnog savijanja došli do one, da kažem, one kritične tačke kad postaju čvrsti. Kad kažu, slušaj, dosta više, ne mogu da te podnesem. Ja mislim da će to da se desi, ali kao što obično bio, to se dešava baš u zadnjim danima pred izbore. Znači, ja očekujem jednu onako neku, da nazovem tako, neki prelomnu tačku, neki prelomni moment koji će se desiti u narednoj nedelji i taj prelomni moment će u stvari omogućiti svima nama da budemo deo parlamenta. Ja smatram da će ove predstavnici ovih tri grupacija da budu učesnici u parlamentu i prema tome ne bih sad da baš targetiram, pošto ako je gospodin Petrović ima 4, meni ostaje 4 i Aci 2. Znači, tako nešto možda bude. Gospodin Jablanović, izvolite. Ja moju čarobnu kuglu još nisam upalio, ne znam koliko ću mandata da osvojim. Nadam se za početak da ćemo ući u parlament. Građanima bi želeo da poručim ovim putem da 1 minut hrabrosti 6. oktobra na dan parlamentarnih izbora za parlament Kosova znači 4 godine ponosa, gde će moći ponosno kao slobodni građani da se kreću ulicama, da rade na svom radnom mestu bez straha da će neko da ih otpusti, bez straha da će neko u sred januara da ih tera da nose majice sa likom Milana Radojičića, znači 4 godine života dostojnog čoveka. Uplašili se neko u tom 1 minutu na biračkom mestu, niko ne može posle da mu bude kriv što će 4 godine trpeti strah, pritisak, pretnje i ucene. Građane pozivam da glasaju za jednu srpsku opciju kakva je partija kosovskih Srba, 115 na glasačkom listiću, ne moraju mnogo da idu nisko do 135, do srpske liste, oni su baš dole u dubokom zamrzavanju na minus 135. Glasajte građani za 115, nećete se pokajati. Bare vam jedno obećavamo i garantujemo, a to je vratit ćemo vam dostojanstvo. Samo za kraj, zanima me, da li mislite da biste se bolje borili, da kažem, da ste se ujedinili? Vas trojica, odnosno vaše partije? Protiv srpske liste. Ja ne znam da li ste vi razumeli na šta pričamo. Mi nismo na ovim izborima zašto da se borimo protiv srpske liste. Mi se borimo za interes i zaštitu. Pritisaka od strane srpske liste. To je drugo pitanje. Znači, mi se borimo za našu zajednicu, za bolje sutra, za njihovu bezbednost koju ugrožavaju par tih tobože političara koji su najgori ološ i šljam u srpskoj zajednici i zbog ličnog interesa naš čitav narod su stavili pod tešku okupaciju. Znači, mi ćemo da se borimo za interese naše zajednice, protiv svakoga, kako god da se on zove, kogod ima za cilj da plaši naš narod, kogod ima za cilj da rasteruje naš narod, da seli naš narod. Mi imamo ovoga master pravnika koji je ministar za povratak, a on je ministar za odlazak. Gospodine Vedroviću, nema više vremena. Gospodine Rašiću, izvolite. Dobro, to je bila interna stvar svih političkih subjekata ovde prisutnih. Ja sam do duše pokrenuo bio inicijativu, ali naravno da je došlo do razmimoilaženja u nekim određenim momentima. Iskreno da budem, ja sam bio inicijator toga da radimo u jednom organizovanom delovanju, ali razumijemo se, koalicije nisu lake, koalicije su kompleksne i verovatno je u jednom smislu ovom rasporedom koji smo na kraju zaključili zajedno je verovatno veći teren nepokriven, ako smijem tako da kažem, jer ima 3 politička subjekta i logično gledano, ako svako od nas prođe cenzus od 5%, svi ćemo biti u parlamentu, što ja stvarno iskreno verujem da će se desiti. Zahvaljujem se panelistima, zahvaljujem se vama kolege. Izvinite. Ja sam hteo samo da kažem da to što mi nismo zajedno u jednoj koaliciji, to ne znači da smo razjedinjeni. Mi
ne želimo jedinstvo na 15 dana u toku jedne predizborne kampanje. Za nas je mnogo važnije pitanje našeg jedinstva nakon ovih izbora. Ja predložio bih i mojim kolegama da mi nakon izbora, kada lepo uđemo u parlament, da mi pozovemo i predstavnike Srpske liste, ukoliko su spremni da svojom glavom misle da sednu sa nama, da se dogovore, ako uđu u parlament uopšte, i da pričamo o jedinstvu. A kreirati jedinstvo samo zarad marketinga mislim da je pogrešno i štetno pre svega za nas Srbe. Mi smo jedinstveniji nego ikada, jedinstveni smo u cilju da se sami pitamo za nešto što se nas lično kao ljudi tiče. Zahvaljujem se panelistima, zahvaljujem se vama kolege, današnja debata je završena, želim vam prijatan dan.